Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Posle one predivne prazne pite koju smo napravili i vidim da vam se jako svidela, što je meni jako drago, vreme je da napravimo nešto slatko. Imam levene orahe, jedan predivan slatkiš, nešto što smo pravili ranije, čak i naše bake, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Ćemo da pripremimo testo. Ovdje imam 150 ml mlakog mleka. To ćemo da sipamo u vanglicu. I stavit ću 8 grama suvog kvasca ili pola kockice svežeg, jedna kašičica šećera, ovako vrlo malo prstohvat samo zbog kvasca. I samo da nam malo kvasac nadođe, onda ćemo da dodamo ostale sastojke. U nadošli kvasac stavljam 100 grama otopljenog putera ili margarina, može domaća mast, jedno celo jaje, 50 grama šećera, i pola kašičice soli. I sad ćemo da dodajemo postepeno brašno, da zamesimo jedno lepo testo. Ovdje imam 300 grama brašna, pa ćemo postepeno kašiku po kašiku da dodajemo. Da lepo umutimo prvo. Evo, tu sam stavila svih 300 grama, ali ću da dodam još jednu kašiku, pa vi po potrebi dodajte tako ukoliko vidite da vam je puno lepljivo. Sve dok se ovako lepi, znači trebamo da dodamo ovako po jednu kašiku, dve, dok se lijepo ne odvoji od ruke. To je dovoljno. I sad je poželjno ovako malo na sto da se umesi testo, da bude ovako fino, glatko, da se ne lepi za ruke. A testo je jako fino i mekano, ali je lepše svakako ako ga malo više mesimo. Evo vidite koliko je to mala količina testa od 300 grama. To je zato što radimo u ovom kalupu. Znači to je ovaj malo dublji, a reći ću vam posle koja je dimenzija. Evo, testo je gotovo. Baš je lijepo, fino. Ovaj kalup je 28 puta 13. Da znate. Eto, bolje odmah da vam kažem da ne bih zaboravila posle. Sad uzmemo vanglicu i stavimo jednu kašiku ulja ovako tu. I onda testo ostavimo da naraste jednom. Pokrijemo folijom. Testo bi trebalo sad da odstoji sat vremena ovako, ali sve zavisi koliko vam je toplo u prostoriji, tako da samo jedan put da naraste i to je dovoljno. Dok nam testo raste, napravit ćemo fil. Ovdje imam 300 grama mlevenih oraha i to ćemo da stavimo u jednu činiju, pa ćemo da dodamo vrelo mlijeko. Ovdje imam 100 ml mlijeka i imam 100 ml putera otopljenog, isto vrućeg. To sve možete da pravite na šporetu, da zagrejete sve mlijeko i to, ali meni je puno bolje ovako. 100 grama šećera i jedna kašičica kakao. To sve lepo sjedinimo i dobijemo fil. I sad čekamo da se ovo prohladi. Evo kako treba da bude kremasto, fino. Da se prohladi dok testo stigne i onda možemo da radimo. Evo, fil kako se lepo stego. Testo je spremno da se lepo razmesi na malo brašna. Ovako. U jednu koru, tanku, skroz tanku. Sat vremena je stojalo, znači treba ipak da malo odstoji. Evo kako je fino, vazdušasto, prelepo testo. Kao pena, ta šuška. Sad ćemo pažljivo da razvučemo, pošto je testo jako lepljivo i mekano zbog ovog ulja. Sad ćemo pažljivo, polako i dodajemo brašno ispod. Ovo mu dođe kao ono prhko testo. Sve se raspada koliko je to mekano. I gledamo da je razvučemo ovako u širinu. Najtanje što možete da razvučete. A možete malo i da se poslužite rukama pa da je razvlačite kao pitu. Ovo je jako lijepo kad nam dođu gosti i za predstojeće praznike, za slave, za Božić, za bilo koje svečanosti jer je jako dekorativno. Vidjet ćete kako je lijepo. Kad budemo sad pravili taj rolat, ali na malo drugačiji način. Ne onaj klasičan.
Evo kako sam je tanko razvukla, skoro pa providna kora. Znači što tanje, to bolje da imate što više posle onih kružića, da vam ne bude testano. Preko cele kore ide fil, onako baš bogato. Razvučemo lepo. Fil je jako ukusan, ja sam probala, predivan je stvar. Malo ovo kaka daje ovu tamniju boju, a orasi stvarno, njih ne može ništa da zameni. Nema lepši ukus kad je nešto sa orasima, to je pravi pogodak. Evo, ja sam premazala preko cele kore i sad gledam da ravnomerno svuda ima podjednako ovog fila, da bude lepa kad se ispeče. Sad ćemo da je uvijamo u rolat i da zatežemo, da napravimo što tanji rolat. Da bude dugačak, ali tanak. Evo sad krećem da pravim rolat i krećem od početka i baš onako sitno, sitno. Evo ovako. Polako. Jako se lepo uvija, ništa se nije zalepilo. Ako vam je lakše, možete ovo isto da radite i na stolnjaku. Ali puno je sigurnije ovako na brašnu. I malo je ovako vraćate nazad pa kao malo zatežete testo. Tako lepo miriše. Samo ka sebi vucite i zatežite. Onda ćemo dodatno da je još istanjimo. E sad kad sam je lepo umotala, sad gledamo da je dodatno razvučemo, da može u ovaj pleh da nam stane u latinično slovo S. Znači idemo ovako. Treba nam da bude što tanja. Evo kako je tanka, koliko se providi. Evo, gotovo je. I sad ćemo ove vrhove ovako da isečemo. Evo kako je to lepo unutra. To će biti savršenstvo. Isto ću i ovde, jer želim da mi bude jednaka. Sad je pravimo ovako, u slovo S. Evo ovako. Evo kako ona treba da izgleda. I sad takva ide u ovaj kalup. Sad je ostavimo ovako da naraste nekih 30 minuta. Pokriću je krpom i ovom folijom da lepo naraste, možda i manje od 30 minuta, zavisi koliko vam je toplo u kući. I onda ćemo da je premažemo i da pečemo. Evo, narasla je povitica sa orasima. Tako se zove. Otkrila sam vam naziv. Evo, napunila je ovaj kalup. I sad ovde imam mlako mleko. Premažemo. Uključila sam rernu na 175 stepeni i pečemo štrudlu 50 minuta. S tim da proveravamo kada dobije zlatno-žutu boju, onda stavimo papir za pečenje da nam zadrži lepu boju. Znači 50 minuta. Evo, gotovo je. Tačno 50 minuta sam je pekla. Tako lepo miriše. Sada se lepo prohladi, a onda ćemo da isečemo i da je posipamo prah šećerom. Znači samo da je pokrijem krpom. Evo, štrudla se prohladila i sad ćemo da je izvadimo iz kalupa i da isečemo. Evo, ona se lepo vadi. Ohladila se skroz. Najbolje je da se sačeka, da se skroz prohladi, pa onda da se seče. Evo kako ona lepo izgleda. Tako je dekorativna, drugačija, nije ona standardna štrudla koju pravimo pa je samo jedan kružić, ovako imamo 3 kružića i sečemo je ovako tanko. I sad ćemo da ređemo ovako na tanjer i samo malo prah šećera. Čak možemo i ovako da odvajamo, znači ove možemo da je sečemo i na tako male štrudlice. Vidite kako je to lepo. To je stvarno prelepo. I ja je sečem baš tanko jer mi volimo tako da nam bude tanka, mada nema potrebe baš ovoliko, ali ko kako voli, to je sad nebitno kako ćete da je sečete. Jako lepo izgleda, a o ukusu, da vam ne pričam, to je puno fila. Znači imamo malo testa, više fila, to je ona prava štrudla. Sočna, fina, jer ima previše. Prah šećer, ko voli, vrlo malo. Može čak i da se seče ovako na male štrudlice. Jako je zanimljiva, fina, zvana povitica. Ne znam zašto je taj naziv,
ali stvarno drugačija je od obične štrudle i ne možemo da je nazovemo običnom štrudlom. Verovatno ima opravdani i naziv. Eto, ja se nadam da ćete da napravite vašoj porodici i sad nam idu praznici, jako je dekorativna i lepa je na stolu kad nam dođu gosti. Hvala vam na predivnim komentarima, nadam se da će ovaj recept da vam se sviđa i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.